Nevena dušo, ja sam, Zoran. A da. Jeste li razgovarali sa Brankom Ružićem? Jes, čovjek je političar. Ne shvata što je to prava literatura. Mene čitaju sve novosađenke. Napišem po 100 strana o Novom Sadu. Kao Vuk Karadžić nekad. Sakupljam priče starih Novosađena i pretačem ih u hronike o Novom Sadu i Vojvodini. O tamburašima i vojvođanskoj muzici, o damama i odvaračima, o gospodi i kafanama, o političarima i narodu, o starim vremenima kako se nekad živelo. Nego, Nevena, možeš li ti da me ubaciš na taj spisak i bez znanja ministra? Pa žalim, ali jedva stižem da pročitam i ovo, a i nije vas preporučila moja profesorka, tako da ne. Dušo, tu su enciklopedije o Novom Sadu. Kako nije preporučila? Da. Pa žalim. Doviđenja. Morate zbog one škakljive knjige. Ona mi je najprodavanija. Ali dobro, ima toliko drugih. Pa zar baš ni jednu nije preporučila? Ava daraga Njivjena, nisam ti mogla prići pa ti šaljem ovu video poruku. Pišem ti što bi znala bolje i šta ti više mogu reći. Sad zavisi od tvoga znanja, dvojku na maturi da li ćeš steći. Ali ako te moj savjet mudri, bar malo trgne i uzbudi, ti se učenja nećeš odreći. Da čutim sam prvo htela i za sramotu tvog neznanja ne bi znao ni Puškin sada. Bar se nadam da ćeš opet knjige taći ili da ćeš češće moći da lektiru čitaš svake noći. Da se veselimo znanju tvome, o maturi da ne misliš i da patiš, u ispitne rokove duge sama, da ti bude zadovoljna i srećna mama. Ni mogah da dođem tamo, ali nestrpljiva si ti znamo. I češka ti je knjiga svaka, a profesori ničem ne opravdavaju, tvoje znanje čeže od mraka. Pitaš se što nje dođoh v tvoj stan, kao većina knjižnih junaka. U stepi moj život traje, ni mogu da te obiđem za cijelo, put iz Rasije dugačak je. Možda bih jednom, ko će znati, mogla da svratim do Novog Sada. U snovi bi ti prihadzila da ti lektira postane mila. Tvoje znanje me svud ganjalo. U glavi mi glas Anje Karenjine uzvanjao. Djevuška Njivjena knjigu njih hvata. Dobit će keca kao rata. Njet, nisi sam to snila, jer čim sam to čula, ja sam znala, sva premrla i uspala sala, da na maturi nećeš proći ako ne utišeš znanje što te guši. Zato uhvati knjigu, olakšaj svojoj duše. Možda su sve to sanje moje, zabludi jedne čitalačke duše, a sasvim drugo suđeno ti je. Nek ne bude tako, što da u tebi neznanje caruje. Ne pomišljaj da si ovdje sama i da nikog nema da te shvati. Ne piridaj se i nek se tvoja volja ne slama. Čitaj čak i ako ti društvo svrati. Iz teškoga sna se preni. Puškin te čeka na policiji, u njegovoj knjizi i ja sam sama. Tatjana najljepša od njeginova dama.